Flappy ima trade diss track. Ajde vidimo, brate. O, ljo, dobili su Kineza u mrtvim kockarima. Respekt, brate, dobrodošli. Tati sin jema trade, ajde popravi taj fade. Javi mi se p***a mala, kada budeš bio self-made. Ali nekako mi ovi Flappy preveliki NPC da ga ozbiljno shvatim. Te vrat, glej koliko smešno lik izgleda. Baš je smešna pojava, realno da se složimo. I onda kao, jebaj, dođi se of me, neki kao drill rap. Vrištalica Jones. Čestitam svaka ti čas, bro, jedan za najveći hejt. Kako ti je u imenu trade, kad su ti grupe sve fake. Ajde si ne malo sedi se. Mnogo mi je smešno, te vrat. Baš je NPC, vrat. Flappy je baš NPC liko. Edi, kada dođe porez, gde si? Ne moraš, brate, da bežiš, bežiš, tata će sve to da sredi. Slanova nemaš kada si debil, malo ti propada trading. Džaba ti kupuješ preglede kada ne možeš da uđeš u trending. Te vrat, mix kao da sam dao obiju da odradi mix, kunem ti se. Bolje mi sredio pesmu, majke mi, murac. Tvoje sramiš kada pesme praviš, možda skeming gaziš, ali kluboj gaziš. Šta ti radiš, samo pažnju tražiš, sa svima dramiš, ali se u život mariš. Ajde shvati da si debil mali, moraš pare prati, nemoj više srati. Džaba rari, kad je iku mali, sad je možda pravi, ali kup je stari. Pa, ali tekst nije loš, realno, vrati. Kao da, realno, tekst je dobar. Dobro ga trpa, dobro ga puni, buraz, ali ne mogu ozbiljno da shvatim njega koji ovo, znači, ovo repuje. Malo ga guše sa ovaj bas, brate. Guše ga, da, bas, pa loš je miks, užasan je miks. Miks pesme jeziju. A, što sam teo, malo su ono, onako NPC rime, ali je tekst, ideja je dobra, vrati. Ovo je zapravo, da neko drugi radi ovaj dis, ovo bi zapravo, ja mislim, bilo mnogo bolje. I da je bolje smiksao, naravno. Tati si njema trade, ajde popravi taj fade. Javi mi se pičko mala, kada budeš bio self-made. Pa debra, on njemu kaže, javi mi se pičko mala, on idu poveće od njega. Znam svaka ti čas, bro. I stariji, ali ja mislim, 5 godina, ono, ne, neki taj gac. Znam za najveći hate. Kako ti je u imenu trade, kad su ti grupe sve fake. Zašto prozivaš sve op... Mislim, ono meni nema malo smisa, kako ti u imenu trade-a grupe su ti sve fake. Malo nema smisa neki dijelovi teksta, zato sam rekao da malo slama negdje. Ali, zapravo ono, decent. Samo što je jezivo. Ko sebe liče kada zva postate, niko ne jebe. Druže, ti uvečer se pojaviš na kameri, samo znaš da brukaš samog sebe. I ja bi bio ljuda, mi jedna riba neće, al ne čudi me, druže, kad si smeće. Al ako mi nekada bude trebao neki skimer, ne brini se, zvaću tebe. Mislim, okej, okay, kao, kapiram pojenta, ali glup je tekst, ali kao, ovdje sad, kako mi bude trebao skemer, zvaću tebe, brate, pa šta će ti ikad skemer, buraz, ono, nekoga da skemuješ, ono. Number one ti je freestyle zadnju, hvala, brate, respekt. Šta je ovo? Nisam gotov, koliko si je buks... Uuu, a Tevra, ukrao mi foru, Tevra, glej. Ovo je moja fora, glej. Se sjeća ti s kojom je ovo pesme, prema što pokažem. I znaš ovo moju pesmu, Pečuka? Možda ne. Vrat, ne znaš, ovo je baš stara, vrat. Ko se sjeća ove pesme, nek napiše, vrati, jedno u chatu, vrat. Ovo je old school baka, vrati. Old baka pa strelice, kao bolje od sadašnjeg, znaš. Trudiš se, da ostaneš u priči, tužiš me. Pazi, sad kad slušaš ovo je smešno, ali ovo je bilo pre 5 godina, buraz, 2018. A i za 2018. ovo je bilo, znaš koliko napredno za balkansku scenu. Dobit ćeš, popiš i šurim sve, a ti nisko padaš gubi. Jao, buraz, koji hit mi jeba da ga se setim. Kako si jadan, vidi sada kako uleće na traku, da li si ti lud, da si pošao na baku. Čekaj samo malo ja da ti objasnim, druže, najbolje je tek dolazi, reci ti meni da li ti overi me shvataš, da li si svestan kako ja njima baratam. Na osnovu pesama koje si pisao, reklo bi se da si samo kožu prulu svirao. Jebate, koje gađanje, a čoda na što liči, Tevra čoda bez kose je bio ono, karakter koji ga otključaš na prvom levelu, bukvalno ono. Ne. Najbolje je
teka, dolazi, reci ti meni da li ti overi me svaku sira. Pola miliona za 5 godina snimanja, pola miliona za 5 godina cimanja, godinu i po dana, non stop kitanja, pola miliona sada lagano imam ja. Zašto nema pregleda, kako su to pitanja, loš ti je kontent, jebem te do sve. Te bravo, moji tekstu su stvarno najjači, moraz. Pa kako da ne postanem najjači youtuber na Balkanu kad sam zakopavao ljude, te bravo. Ali nisam ni zakopavao ti što sam govorio, jebem ti mater. Nego su imao najjače ti strekove, najjače fore i najjače klipove u drama. Buraz, ne može se porediti ni sa kim, brate. Ovo je sprdnja šta sam ja radio ljudima. Kako je šanse imao bilo ko protiv mene, buraz? Baš nije fair bilo. Saboje jedan klik, možda treba da ih tužiš. Nema vid dalje. A on ima kao serijal klipova taj lik koga sam napušavao, nemoj biti taj lik. I on sam koristio kao njegove fore protiv njega, razumeš? Pošto je content jebem te do sitanja. Niko neće dati saboje jedan klik, možda treba da ih tužiš. Nema vid dalje. A on je mene tužio, znaš. Htio da me tuži na sudu jer sam ga prozivao na YouTube-u. Dobit ćeš, popišći šurizme. Ali niko pa da gubi se. Ja ocenim ti pesmu, a ti mi šalješ mail, to je gej. Molim te ne seri brzo, sklonaj se, smoriš se. Nije, ti si manipulator do toga je. A nije, nego tvoja keva kurva. Ajmo dalje. Svojim klipovima tako da beži bre, samo na drami imaš preglede. Hteo si da idemo na sud, a? Mislio sam da si dobro bruda. Seo si pa video druga, ne to sam ja, dođi da mi ližeš luda. Dobra, koliko, evo. Ovaj deo sam te da pokažem, buraz. Nešto sam pustio cijelu pesmu. A gledaj sad. Čekaj, stani, mislio si da je kraj, moj kanal je za tebe sed. Brate, reci koliko mi iskopirao mali, a? Bura, skinuo mi foru, jebote. Al nisam gotov, koliko si je buks... Pohvali si kako si zakupao nekog drugog. Pa, brate, jebi ga, zar nisu ljudi sad podržavali Vanimija kad mene proziva? Ha, onda je okej, kad prozivaš baku praseta, to je do jaja, a kad baka prase proziva, nije okej. Puši kurac, lajkuj stream, popuši kurac kod tvoja keva i idi dalje, bato, ti smeta nešto? Ne držim te, bato! Ugasi laj, klik! Sni do sad s moto, svakoj ribi si samo otrov, biti retard je tvoj moto, moto! Džaba ti jade mrstolka, kada si laživa stolka, možda si bogat, ali ako te ne voli moraš da skontaš, na insta kupuješ pratice kakva si doca, za tako ti troši sve pare od oca, za te pare bolje plati frizera, ti napravi nešto, možda se nazove kosa. Ha, tebra, izmulja sve, ali kao ima, ono, dobro je, kao ima neki fazon, ima neki šmek. Pripremi se sada i dobro se drži, pitaj svi devojku koji je sve guzi, operi se malo, kosa ti smrdi, kada te gledam, postajem gluplji, džaba se trudiš i ako se gubiš, svi te prozivaju, zašto se čudiš, sam si krip kad si počeo prvi, čak i tvoj narod te mrzi. Dati si njema 3, daj da popravi taj fade, javi mi se bičko. Ha, kako kovelik smešan, pečurka, ogledaj ga samo, molim. Pa dobro, šta? Ne znam ja ko je ovaj, brate. Prvi put ga vidim. Po ti je Flappy. Pa dobro. Ja mislim da ima distrack na mene. Flappy distrack baka prase. Nisi siguran, čekaj da ga. Daj, evo ga, pre 4 godine, buraz. Ali ja imam Rolex u njih. Ali on zajedno nije manje para. Sve je para. Ipak su mu pare najbitnije. Respekt. E! Kažu ljudi da sam se promenio! Čekaj, kad je to bilo? Pre 4 godine, brate, evo ga, brate, dokaz da sam ostao isti, buraz. Slušajte samo. I tada sam bio džukela, i sada sam džukela, i tada su me svi gledali, i sada me svi gledaju. Sve je isto, buraz, ništa se nije promenilo. A gde je sad... Gde su ljudi koji pišu, stari baka je bio najjači, vratite starog baku, on nije fleksao. Evo Rolexa bre, 2019. godine bre, tič. Pare, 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 volim samo pare. Ja, jesam sjebao mikrofon sad. Ne, meni se ne sviđaju pesme na koji si reagao, ali ne možeš ni da kažeš da su tvoje hit. Mislim, to je bukvalno fazon usta moje, pa mogu kažu, moje su hit. Ko kaže da ne mogu, mora stilu? Gledaj ga, ovaj lik je mene distrekao, te bra. Zavisi moju reakciju. Ja se presvojao, te bra. Od 2019. drži godinitog Mercedesa na ruci. Bukvalno, buraz. Da, stari baka nije imao demonski glas. Bukvalno. Kakvi retardi šta pričaju, buraz. Tako propoveć. A nisi rekao, brate, ni reč. Okej. Ček, zar je prošao samo mjesec? Otkako si dobio pregled, ja sam ona drame glas. Ajde, bre. Kad će rime, buraz? Jesu rime part 2.
Unako nemoj da mi prođu sad. Glava ti je sjebana ko ja je blam. Pevaš svoje pesme na turniji, dok muči ljude svojim pesama po Severnoj Koreji. Okej, okay, ovo je zapravo dobar dis. Neka jutru dramatici glavna zvezda, neći tako izgleda ćela vama lezba. Šta pričali? Ovo je samo vežba, ne može da te ponose ni majda sestra. Nekada davno su bili braća tu, izdao te drug za pare, ne trebaš mu više u, ali kako mu... Jebo mi je matere. Samo oprosi, zjeb se lud, meke tu za dramu i praviš jedan ti je drug. Trebalo ti je mjesec dana da napraviš dis. Šta? Nazvu si ga Paris pa kurci se za njim. Samo da bi ti ga obrisu YouTube, jer su znali da od njega neće biti ništa. U, ej! U, ej! A što stavlja tekst? U, ej! U, brra! Živiš kao ja sam tvojim drugom čolom, nešto si mi opsenut sa njegovom vodom. Ne, dobro, dobro. Samo pusti nek se završi, ja. Živiš za drugo čudo, opisano si njegovom vodom. I sad TikTok edit. Wow, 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 wow. Čoda piša svetu vodicu. Više nego druga, pošli pravi si na krevetu sa njim. Bruka, ja gledam te svaki dan stvarno. A si počeo da snimaš sve kvarno. Okej, okay. Klepi onom fazonu, stari baka kao, znaš. Da ti nije stalo, do tog kraja je ostalo malo. Prvo si, znaš i sam, ne mogu da verem da ne znam, ti dolazi kraje, prelazi te glupi čudo, prelazi ma za... Čovjek iz roka i čudo jebate, gled. Znaš i sam, ne mogu da verem da ne znam, ti dolazi kraje, prelazi te glupi čudo, prelazi ma zar ti nije sram, prde te nema nikde, te gledaju kao gasera i kancera, više te niko ne gleda... Ne, ne, jezivo, jezivo, dosta, brate, baš mi umorilo ovo, brate. Ovo mi iscrpilo energiju, brate. A nije kasno da reagujem na Simija, hoćemo sutra reakciju na Simija. Sutra reakciju na Simija, obećao. Ajde bre, dosta. Moramo, brate, prošlo sat vremena, jebote, koliko jedem govna, buraz. Sutra ćemo reakciju na Simiju, praštite.